Ozelenjavanje Novog Sada nastavilo se danas u Limanskom parku, gde su se društveno odgovorne kompanije pridružile sa svojim volonterima u sadnji novih 145 sadnica. Događaju je prisustvovao i gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić. NIS, Globos osiguranje, Hidrozavod, Dunav osiguranje, Poštanska štedionica i DDOR osiguranje samo su neke od kompanija koje su se priključile akciji. Prvi čovek grada Novog Sada zahvalio se svim kompanijama, fakultetima i institutima na učestvovanju na sanaciji najlepšeg parka na Limanu. Kao što znate, mi smo dva dana u julu imali ogromno nevreme, superćelijsku oluju. Ovde konkretno u parku je Limanskom 16 stabala je potpuno uništeno, a jako puno stabala je oštećeno. Danas nam je cilj da zasadimo ili da krenemo da zasadimo 145 stabala. Nije naravno tu kraj, nastavljamo dalje sa sadnjom i obnovom Limanskog parka u skladu sa planom razvoja ozelenjavanja zelenih površina na teritoriji grada Novog Sada 2023-2027. godine, znači to je plan koji će trajati 5 godina. Vadim Smirnov, zamenik generalnog direktora kompanije NIS, obratio se prisutnima uz reči da je zahvalan gradu Novom Sadu i gradonačelniku zbog prilike da učestvuju u uređivanju grada. Samo dve poruke ja imam. Prva jeste za grad Novi Sad. Grad Novi Sad uvek može da računa na NIS. Uvek. S obzirom da mi smo jedina, mi smo svesni koja je ta sva uloga, naša uloga kao velikoj kompaniji i u obezbeđenju financijske stabilnosti i što se tiče energetske bezbednosti. Tako kad su teške vremena, oluja, naravno, ona nikad nije bila planirana, tako ukoliko nešto se tako desi, uvijek možete da računate na nas. Za akciju sadnje u Limanskom parku izdvojeno je 16 miliona dinara, od čega su kompanije obezbedile 10 miliona.